na Tahitiju, ni bilo gde u svetu, kao što je tada bilo u Beogradu. Tako da, mi koji smo uglavnom ostali ovde, možemo samo se prisjećamo tog vremena kad nas je bilo jako puno u istom pozonu i kad smo se stvarno osjećali kao jedna jako dobra grupa ljudi koja radi jako dobre stvari. To bilo nešto predivno, znaš, kad su ljudi bili ljudi, a nisu bili podeljeni na razne nacije, na razne politička stremljenja, na ovo ili ono. Tako da u toj nekoj atmosferi je i došlo do te euforije kada su isplivale te tri beogradske grupe kao Idoli, Šarlok Robote, Električni orgazam. I onda smo mi, zahvaljujući Encu Lesiću, koji se jako potrudio oko nas, dao nam je studio, mogli smo u studiju da snimimo šta smo hteli i snimili smo svako po par pesama i onda to Jugoton lepo izdao, tu ploču koja se zvala Paket aranžman. E sad već nakon Paket aranžmana više nismo bili demo bendovi, nismo bili mali, nego smo već postali jako poznati. Svuda se pisao tamo, to je bila senzacija, pošto je izgledalo svima da smo svi iz iste fazona i da smo svi isti pokret. Mi u stvari nismo pravili niti slične stvari, nego smo samo nastupili u određeno vreme kad se pukotina u javnom mnenju otvorila i mi smo samo prošli kroz tu pukotinu i izbili smo jedno potpuno drugačije okruženje od onoga u kome smo se kretali do tada. Yeah.